Ja ovaj film gledam treći put. Gledao sam ga na premijeri u Slovenskom dramskom pozorištu u Beogradu, kada su bili prisutni i akteri ovog filma. I treći put gledam, ovaj uvek mi je emotivan i inspirativan i nostalgičan i govori o pravim vrednostima, govori o tome da ono što vam pruža sport, retko koja grana životu može da vam da. Tih 90-ih ili 80-ih smo mi bili klinci, ja sam nešto mlađi od ovih pasova, ali je ceo Pirot živeo sa njima. I sportisti su u stvari veliki idoli i veliki promoteri i ja mislim da ova promocija koja je za Pirot urađena ovim filmom ne može da se plati parama, ona se prikazuje svuda i govori o ljudima koji su širom sveta i koji pamte Pirot. To je na neki način i putokaz mladim ljudima kako treba da dožive sport ili svaku vrstu izazova, da ne treba da imaju samo komfort kao što današnja mlade generacije žele, nego da treba da budu gladni uspeha. A kad ste gladni uspeha, onda u sebi imate motiva da radite i u teškim uslovima i da znate svoj cilj. To je otprilike poruka ovog filma. Sa druge strane, mi možemo da budemo srećni što je Kari Pešić Pirotjanac, što je zvanični promoter Pirota i što na svakom koraku i promoviše grad, ali i edukuje mlade generacije. 12. škola sporta koja je danas otvorena je na predivni način, smo završili prvi dan promocijom ovog filma. Ja želim deci u Pirotu da se bave sportom. Ne moraju da jure za medaljama, ne mogu svi da budu profesionalni sportisti, ali je mnogo bitno da se bavite sportom, da doživite i uspeh i neuspeh, da se kajete za neuspehe, da se radujete uspehu. Čini mi se da čak današnje deca ne znaju dobro da se raduju. Možda je i to zadatak zimske škole sporta, da uče deca da se raduju, da se druže i da ne moraju stalno da se takmiče. Evo, to pokušavamo da uradimo sa sportskim centrom i sa promoterima i sa organizacijom zimske škole sporta. Dakle, da deca u Pirotu odrastaju malo zdravije nego što današnje vreme i sredina pruža.